Dobro, najviše me se sviđa Vrežinski bazen. Što to kao? Moraš malo znati i srpski. Biće malo teško. Sa nama je čovek poliglota koga ne treba posebno predstavljati. Dobar dan. Dobar dan, zovem se Irena, ja sam iz Ukrajine. Živim u Norveškoj, u Oslu, pričam 13 jezika. Sem srpskog, pa još pričaš? Materni jezik mi je ruski, pričam naravno ukrajinski, norveški, zato što živim u Norveškoj, engleski, pričam još jedan jezik koji se zove Sami, to je mali jezik koji se priča na severu Norveške, Finske i Švedske, i nemački, španski, italijanski, portugalski, poljski, arapski, koje sam studirala na faksu, i holandski. Svaka čast. Alal vera. U redu, ja sam Richard Sinpot, ja sam iz Velike Britanije, ali živim u Skopju i pričam i srpski, blizak jezik za mene, i sam živeo i u Sarajevu, sam naučio pričati tamo. Zovem se Mark, sam iz Barcelone i da, malo znam srpski, ne vrlo dobro, ali učim srpski. Ali dovoljno dobro. Da, dosta. I da, volim jezike, sam učitelj katalonskog jezika, to je moj materni jezik, i da, to je to. Koliko dugo učiš srpski? Učim srpski od kad sam došla u Srbiju, ja sam živjela malo u Srbiji, ja sam došla beše 2008. godine i naučila sam srpski za 3 mjeseca do B2 nivoa. Došla sam u martu i u junu sam položila B2 ispit na filološkom faksu u Beogradu. A koliko dugo učiš srpski? Nisam realno naučio srpski jezik. To je bilo za mene kao iz televizije u Makedoniji. I samo sam čitao svaki dan kako da čitam, kako da znam šta je ovaj reč, onaj reč, i sa gramatikom polako, tako sam naučio. Dobro, dalo je rezultata. Da, mislim da je u redu, da pasivno znanje srpskog jezika je u redu. Kad pričam, normalno imam i greške. I u redu, ali za komunikaciju nemam. Znači, za mene je normalno da pričam srpski. A koliko dugo učiš srpski? Načeo sam u septembru, tako sad koliko? 9 mjeseca, mislim, više ne manje. Odlično, za 9 mjeseci je fantastično. Sem toga, da li si imala još neku motivaciju da učiš srpski? Ja sam tada imala 18 godina kad sam došla u Srbiju i bilo mi je malo težak period u životu i željela sam jednostavno da izađem iz moje zemlje, da vidim nešto drugo, da učim neki strani jezik. Pričala sam sa nekim Srbima online i učinilo mi se da su dobri ljudi i ovako, ali nisam znala puno o Srbiji ili o srpsku. Znači ništa, i došla sam, skoro nisam ništa pričala. Ja se sjećam da nisam mogla da razumem osobe iz Bosne ili Crne Gore kad sam krenula da učim srpski. Meni je to bilo mnogo teško. Danas, sada, naravno, nije nikakav problem. Da, vidi se. Koja ti je bila motivacija za učenje srpskog? U Makedoniji, kad je bilo to Jugoslavija, moja generacija u Makedoniji, svi znaju srpski. I ako hoćeš realno integraciju u zajednici u Makedonije, moraš malo znati i srpski. Ako ne, bez tog jezika, to je malo teško. A koja ti je bila motivacija da učiš srpski? Želim da putovam po Balkanu, po nekoliko zemalja i želim da pričam sa ljudima na njihovom jeziku. Pri tome, koje si metode koristila ili koje materijale? Dobro, najviše me se sviđa, ako znate tu foru, to je iz nekog starog spota na YouTube, da. Volim da pričam sa ljudima. Dobro, kad sam učila srpski, ja sam išla na strukturiran kurs srpskog jezika, ali da, pričam sa ljudima. U Srbiji je mnogo lako da kreneš da pričaš sa nekim na ulici, nekim u pekari, i mnogo
mnogo su dobro me tretirali, ja sam se uvijek osjećala da sam bila dobrodošla, ja sam imala puno srpskih prijatelja, na primjer sada u Norveškoj, ja živim u Norveškoj 13 godina, ja nemam norveških prijatelja. U Srbiji je ovako, bukvalno na ulici možeš sa nekim da se upoznaš i zamrznem zato što imam slovenski jezik, mi materni jezik, srpski je slovenski jezik, tako da je bilo jednostavno dosta lako. Za srpski, za drugi jezik je bila neka druga metoda. Ne kažu svi to, ali dobro, nekima je teže. Da. Koji su tvoji metodi za učenje jezika generalno i posebno srpskog? Generalno to je za mene jednu knjigu na početku, posle toga govorim s ljudima da malo vežbam jezik i to je uglavnom realno to. Nema tajne nešto tako, ali to je samo da je nešto normalno za tebe, da svaki dan ti možeš da govoriš i da pričaš, da vežbaš jezik. Ali sa srpskim, na primjer, to je bilo malo drugačije. Nisam imao tako knjiga doma, samo iz televizije. Kako jezike učiš generalno, pošto vidim da pričaš dosta, a kako si posebno učio srpski? Moja metoda je gledati videe na YouTube sa titlovima i ja slušam i čitam u isto vreme i ako ne znam nešto, mogu koristiti Google, pitati nešto ljude, jer ja тоже koristim aplikaciju koja se zove Tandem. Preko Tandem upoznao sam ljude iz Balkana i ako ne znam nešto, mogu također sa njima pitati nešto. A šta ti je najteže bilo u učenju srpskog? Najteže zato što su dosta slični jezike. Znači, jeste da, srpski i ruski, može da kažeš da, ne može da razume. Znači, ako ti ne znaš ruski, bilo bi teško da jedna osoba da priča srpski, druga ruski, da se razume. Ali sa druge strane, gramatika je dosta slična i je toliko slično ponekad da ja nisam mogla, to mi nije bilo kao i sećam se kad sam tek došla u Beograd, mnogo malo sam znala, skoro ništa. Ja pitam za pravac, gde je filološki fakultet, oni meni kažu pravo, znači pravo na ruskom znači desno. I tada kad sam bila česta stvar desno. Da, i kad sam bila u Srbiji, nije bio Google Maps, znači 2008. godina i ja sam stvarno išla pravo, desno. Znači prvi mjesec mi je bio takav. I neki mene nešto pitaju da li želiš mi recimo da koji je danas dan, nešto tako, ja kao da. Na početku nisam razumela, meni je to bilo malo teško i izgovor je malo, mislim, dosta mi ruski nama je mekši jezik. Mislim, kao, ja mogu naravno da pričam kao što pričaju Rusi, ovako. Lijepa Srbija, lijepa zemlja, ali mogu i da pričam kao normalni čovjek. A šta ti je bilo najteže u učenju srpskog? Padećnik, kao svaki Makedonac. Ali normalno da. Ali u redu je, ima i mnogo dijalekta u Srbiji gdje ne koriste padeže kao u Beogradu ili nešto tako. Da imam i kontakt s ljudima tamo u Vranji ili Nišu, nešto tako. Imaju i dijalekte, za mene su puno lesni. Šta ti je bilo najteže kada si učio srpski? Najteže bilo je, ne znam reći na srpskom, na ruskom je parjadak slov. Redosled. Redosled reči. Redosled reči. Jer, na primjer, mi je teško znati ako moram da kažem čujći ili ičiću i tako. Sjećam se, da. To je teško.
Ja se sećam, ali sećam se. Da. Šta ti je bilo najinteresantnije ili najsmešnije kada si učila srpski? Naravno da, to je jedna fora da ima puno reči koji su, znači, nama zvuče smešno, znači nešto drugo. Na primjer, imena. Meni je presmešno, znači imena kao Nebojša, mnogo smešno ime, ako pričaš o... Nebojša? Da, mnogo smešno, da mi Nebojša, Nebojša, mnogo smešno. Višnja, na primjer, kako to naša žena se zove Višnja i takve stvari. Posle... Imate jagodu, možda? Ne, jagoda znači nešto, jagoda da, i znači, bilo mi neke reči na pozorište, provod, to su... Ponos. Da, ponos, to su reči koje znači nešto sasvim drugo na ruskom i kada to... Život, da, kada tek učiš, to je mnogo smešno, ali na primjer, sada mi je srpski uopšte nije smešan, ali još uvijek mi je smešan bugarski i makedonski. Ja još uvijek se smijem kada... Pa morat ćeš i njih da naučiš. Da, vidiš i posle kada naučiš je malo da... Možda ne bih trebala naučiti i dalje da se smijem. Šta ti je bilo najinteresantnije ili najsmešnije kada si učio srpski? Ne znam. Kad sam bio u Bosni, kako da pitam tamo, kako se zove ove na srpskom, na hrvatskom, na bosanskom, to je bilo za mene malo interesantno, zato to sam morao kazati na našem jeziku. Naški. I zato sam morao kazati tako, da naš jezik, kako je to što se zove ova stvar. To je bilo za mene malo čudno, što nije moj jezik realno, ali sam morao kažeti naški. Da se niko ne bi uvredio, to je uvijek rešenje. Šta ti je bilo najinteresantnije ili najsmešnije kada si učio srpski? Mislim da, jer ja već znam ruski, bilo je vrlo zanimljivo vidjeti koji reči su slični s ruskim, a koji su novi reči. I također je bilo zanimljivo vidjeti što srpski je slovenski jezik, ali fonetika jezika je, na primjer, kako italijanski, jer su blizu, da, to bilo zanimljivo. Da li bi nešto drugačije uradila kada bi ponovo krenula da učiš srpski ili ne? Uglavnom sam zadovoljna, ja mislim da je bilo dobro da sam imala strukturu. Možda meni gramatika ne bih bila toliko dobra ako bih učila samo da pričam sa ljudima, dakle da sam zadovoljna da sam išla na neki kurs. I ja mislim da opet za 3 mjeseca je dosta dobar rezultat. Jedino što nisam radila puno, možda bih željela sada više to da radim, da čitam neke knjige na srpskom. Ja sam pročitala na srpskom nešto od Selimovića sam čitala na srpskom, to mi je jedan od najmiljenih pista Andrića. Koje knjige čitate? Taravić, Jehovine, sve dobro, da. Ali najviše mi se sviđa Stari Zavet. Da, ne, od Selimovića sam čitala zato što nema ruskog, imao neke knjige koje nemaju ruskog prevoda. I meni je bilo kao lakše, ajmo da čitam na srpskom, ali dobro, opet to je jezik koji je bio napisan pre koliko, više od 100 godina, kada je manje. Malo manje, ali znaš, i Andrića, na primjer, sam čitala na ruskom. Isto volim Andrića, čitala sam na ruskom. Tako da, ja bih vjerovatno voljela više knjiga da čitam na srpskom, što, nažalost, ne radim, možda u budućnosti. Čak sam čitala sada Saša Stanišić, jel si čuo? Možda, to je nemački pisac sa bosanskom poreklanjem, ali on piše na nemačkom. Ja sam ga čitala na nemačkom. Ako bi bio srpski prevod, meni bi bilo drago da pročitam na srpskom. Tako da više knjiga. Šta bi možda eventualno drugačije uradio kada bi ponovo učio srpski? Od početka govorio sam i češki i to je pomoć kako hoćeš govoriti na drugim slovenskim jezicima. I tako za mene to je bilo to
Da, s padežima, na primjer, to je bilo malo lakše, ali nije to. Kada bi ponovo učio srpski, da li bi nešto drugačije uradio u odnosu na ono što si već radio? Ne znam, mislim da ne, sam zadovoljan sam s time kako ja sam učim još srpski. Bilo bi super ako bi imalo više sadržanje na srpskom jeziku u internetu, da bi učio jezik. Biće. I na kraju, koji bi savjet dala nekome koji tek počinje da uči srpski? Zavisi od koji jezik je već zna, zato što ako osoba priča neki slovenski jezik, to je sasvim druga priča. To je mnogo lakše. Na primjer, ne bi bio isti savjet za Kineza koji uče srpski sada. Da ima što više kontakta sa srpskim jezikom, da gleda neke serije, YouTube kanale, verovatno kad sam ja učila srpski 2008. godine nije bilo ništa od toga. Znači, naravno da je postojao YouTube, ali bila je skoro samo muzika tamo. Sada imam gomilu resursa, ja sam sigurna da ima i kanala, znači svačega, i ima i profesora, i ima takvih resursa kao što na primjer pravi Sajlo. Možete njega da pratite, da naučite bolje srpski. I da, jednostavno da budete više u kontaktu sa jezikom. Znači, česti kontakt sa jezikom, to je po mom mišljenju najbitnije. Da li bi možda imao neki savjet za ljude koji tek počinju da uče srpski? Možda živite u Srbiji ili u Makedoniji, gledate punu televiziju. Tako da možeš samo slušati i realno čitati i da koristite jezik. Bez toga nema napred. Dobro, hvala ti. Ne, to sve. Sa nama rava. Koji bi savjet dao onima koji tek počinju da uče srpski? Ako ne znate drugi slovenski jezik, bit će malo teško ako je vaš prvi slovenski jezik. Ako vi već znate drugi slovenski jezik, moći ćete vidjeti slični reče često i tako da, to je dobro. Ako ne, mislim da srpska gramatika je teška, ali mislim da nije važno znati gramatiku super, odlično s početka. I mislim da je više važno slušati mnogo i umeti razumeti jezik i malo pričati sa ljudima ako čak i gramatika nije odlična. Naprimjer, ja znam da ja ne govorim odlično, ali mogu malo govoriti sa njim i tako da. Malo gramatike je dobro, ali ne previše. Znaš neku pesmu na srpskom? Znam puno pesma. Znam, na primjer, ti si beše iz Niša. Da, eto, znam, na primjer, mnogo popularna niška pesma koja se zove Vrežinski bazen. Stvarno? Da. Ne znam da li bi mogla ovde da pevam, zato što to kao i znaš da neću, kupam se. To je malo teško da se razume, zato što peva se na niškom naglasku, nije to standardni srpski. Ali i to kad sam došla u Srbiju, ja sam dosta toga slušala, i Brežinski bazen, i sve te fore, sve te spotove, a vi kako te, i to je isto zanimljivo, da uđeš u kontakt s jezikom. Vladaš 100% jezik. Hvala. Dobro, hvala tebi. Ćao. Dobro, hvala. Možda ima i neko ko želi da uči katalonski i obratit će se tebi. Da. Imam kanal na YouTube na katalonskom jeziku, gdje je moj materni jezik.
Ako želite da učite katalonski jezik, moj kanal se zove Catalan al Natural. Skoro svaku nedelju radim novi video tamo. Dobro, hvala ti. Nema na čemu. Odlično.